spreman. I ja isto spreman da ti cepam ko bugarsku skupštinu. Vidjet ćemo. Zamenik Bruce Lee-a. Ja mislim, Miki, ne bi da palim vatru, Odbrojavati za život. ali mislim da je rekao da će te presvuče od batina. Vidim, ali odbrojavati se život za 50,000 seconds. Pa ne znam, meni na satu piše da si mrtav već, tako da... I meni. Lagana maca za mene. Evo ovako, najbitnije od svega, kada uđem u ring, da ću da te satrujem od batina. Ja sam teo da ti kažem, kad sam trenirao sa mojim prijateljem, uvek mi je govorio samo udarac sine i ništa drugo. Samo jako i da te smlatim sve pred svima. Ja sam trenirao u Banovcima, meni su rekli u Banovcima da samo jebem i ne vadim, tako da vidjet ćemo. Okej. Vidjet ćemo. Brate, a jel tebe strah da će onda te spopane ono kao malo pored? Pa ja Ili sam stavio njegovu facu na džak i onda sam udario. Ali ako te on udari, ćeš opet da ti padne teško ili ćeš da ga iznabadaš kao da će se razbesniš? Ne smem da plačem. Najbitnije od svega, da ću da te smlatim ovim rukama. Premi taj nos, ostaćeš bez Ne, njega. moj nos je jači od tvojeg.